Znači, završili smo sve osim fasade u vrtiću Olane i ja očekujem za dan, dva da će to da se završi. Završen je mokri čvor u vrtiću Zmaj, isto kupatila, dečje kupatila u Prvomajskom cvetu, s tim što je ostalo jedno i možda kupatila za odrasle, ali to ćemo vremenom i to da regulišemo. Rekonstrukcija podova je završena u Nevenu, neki podovi su isto i ovde u vrtiću Lane završeni, samo što je bilo neophodno, ne svi. Uradili smo magacin, što je vrlo važno, u vrtiću Lane, podne pločice, kanalizaciju, to me posebno raduje, nam je to potrebno zbog kuhinje. Kupili smo novo posuđe za prvomajski cvet, jer imamo dve nove grupe. Nove krevetiće smo kupili za vrtić Lane. I stolice u prvomajskom cvetu imamo nove. Dosta toga se uradilo. U stvari, šta god smo mi planirali, to se i završilo. Imamo nove neke planove, nove ideje. Imam dobar tim pored sebe. To su kvalitetne i dobre vaspitačice i uzdam se i u mlade vaspitačice, u njihove ideje. Volim da razgovaram i da pričam sa njima, timski rad volim i ja mislim da ćemo još bolji da budemo i svim našim predviđenim i ciljevima i to o čemu mi već planiramo da se dogovaramo. I mogu da kažem da jedva čekam 1. septembar, svi jedva čekamo deca da im mi gledamo da im stvorimo uslove za njihov rast i razvoj, da budu u zdravoj jednoj sredini, da se igraju, da rade sa vaspitačima i mogu da pozdravim našu decu i drage roditelje, jedva čekamo da dođu kod nas.